Маргарита Симоньян добро знала эту ситуацию. И она заслужена за отварение спутника овде. Međutim, не знам зашто, мы причем о отварении, например, телевизии, русской телевизии овде веч 20-25 година. И свака амбасада, сваки амбасадор новый, кој долази, и кој овде ради, и цела екипа Русског дома, сви су за то као задужени, сви маштају да отворимо. Међутим, како је рекла Маргарита овог пута, потребна одлука владе. Значи, ако биће одлука владе, то ће они урадити брзо. А желја је огромна и у целој Србији, и у целој Русији. И они који добро познају вашу ситуацију, надају се да отварање и доброг радио, и добре телевизије руске, то ће бити у корист нашег пријатељства.